Bilo je raznih priča, čak evo i dotle je došlo da se ta nesreća dogodila, da imaš ti indirektno veze s tim, jer je on navodno čuo da se ti udaješ. Je li tako bi? Je li čak ta priča bila? Pa, ja imam veze sa tim zato što se ja udajem. Da je to kao razlog, jer on čuo da se ti udaješ, pa je valjda se u kola ili tako nešto. Ili je noć pre toga... A ne znam da li se udajem. Evo vidiš, nas zaslupao zbog Ane Sević. A ti, to je fantastičan naslov, zaista, svaka im čast. Mislim, je stvarno jako čudno delo, ali dobro. Mislim, pitam te da si čula, pa eto. Ja za to nisam čula. Prvo, Darko, ja nikada nismo razgovarali na tu temu. Ja njega kad sam pitala, kad sam ga zvala, to jest kad smo se čuli oko Lorene, naravno, pošto je pre toga izašlo da se on verio, ja sam mu čestitala veritbu i on je meni rekao da to nije tačno. Tako da... Ovaj naslov ne znam odakle. Ne, kažem, evo, ja samo uzem razne naslov. Ne znam da li se udajem, ili se udajem? E, sad čekaj, da to pitam, tvoj trenutni partner je ovdje sa nama, mada se ne vidi, on je tu u studiju. Ne znam, jel se... Smeje se. Smeje se, dobro, jel te zaprosio? Pa ne mogu da ti kažem. Aha. Dobro, znači još ne znamo. Čekaj, ne vidim ga. Ja ću da se nazmijem. Ovako pokazuješ, znači razmišljaš se. Razmišlja se. Znači, još nije zvanično. Nasmejao si me, hvala ti. Da, hvala svima. Pa mora da se nasmeješ malo, pa ipak ok. Da, hvala ti. Stvari idu napolje, što se Darka tiče. Da će Bog. Ali dobro, znači, potencijalno znači može da se desi i da... Pa Daniel i ja smo u ozbiljnoj vezi i zaista imamo prelep odnos i prosto o tom potom. Dobro, da. Ajde, saznam. I onda je bio problem čak zašto si ti išla na koncert Maje Verović, je li tako? I to je bio jedan vrlo zanimljiv. Pa to je problem, Bože Ognjene. Problem je što dišem, verovatno. Pa ne znam, to je ono što sam rekla, svetu se ne može ugoditi. Ja, ono što smo 10 puta do sada pomenuli, da Darko i ja nismo godinu dana zajedno. I da je svako krenuo svojim putem i da je svako... krenuo sa svojim izborom u onom pravcu u kojem misli da treba da ide. Ja se trudim da nastavim da živim normalno, jer moje dete prvenstveno ne sme da primeti da se bilo šta događa. Niti želim da ona bilo šta sazna i vidi po meni, što je nemoguće ako ja, ne znam, zatvorim se u kuću i ne znam šta radim ili sedim pored Darkovog kreveta 24 časa. Ja bih zaista voljela da mogu i uradila bih sve da mogu da mu pomognem. Ali to je njegov generalno život i moj život su otišli u različitim pravcima. Da, to je stvarno specifična situacija. Vidiš, vi niste godinu dana zajedno, a ti si još uvijek negdje njegova zakonita supruga i verovatno si tu i kao... čovek i prijatelj da pomogneš i šta god treba. U ovoj situaciji nijedne sekunde nije povelo da ja kao njegova zakonita supruga treba nešto da uradim. Apsolutno ne. Ovo isto bih uradila i za 10 godina i uvek. I on to zna da sam ja njemu prvenstveno prijatelj. On odlično zna kroz život šta sam ja dobro za njega uradila i mislim da je ovo nešto što kod mene nije bilo uopšte, veruješ li, ni trunke razmišljanja da li ja treba da budem tamo ili da ne idem. Zna se prosto da je jednostavno nije bilo priče o tome da ja ne idem tamo. Zašto onda uopšte se ovakve stvari vezuju za tebe? Da li je to možda najlakše u ovom trenutku ili pravljenje senzacije ili... Ja ne znam, ili priča, možda ljudi vezuju da možda on tebe nije preboleo nikad ili da je to ostala neka neispričana priča. Pa ja zaista ne znam, zato što kažeš, probih već godinu dana skoro niste zajedno. Da, godinu dana. Ne znam, mislim, stvarno ne znam šta bih ti rekla na to, jer ne pišem ja te tekstove, to bi morao da pitaš njih. Svesni smo kako sve funkcioniše, da je samo taj... tako negativan marketing, nažalost, ono što prodaje novine, a ne nešto lepo i dobro što neko uradi. Tako da, sa neke strane, ja novinare zaista razumem. Oni ljudi rade svoj posao i ja sam se i zahvalila njima i zaista smatram da su mnogi korektno postupili i generalno ispred bolnice. Ne samo, ja sam se trudila da oni mene ne vide i jedan dan samo su me videli jer sam ulazila na neke 10 ulaze, nebitno. I u tom svemu
ti ljudi rade svoj posao, ali u svemu tome ja sam videla ogromnu podršku koju su pružali Darku i ono što sam čula usput je da su mnogi onako zaista ljudski postupili. Ja im se onako od srca zahvaljujem na tome zato što znam za neke stvari koje su radili. A se tebi... Hvala, hvala i novinarima hvala. A za prvi kad svako stvari desi ovako tragičan slučaj i kad cela onako javnost zemlja i šire prati sve ovo dešavanje. Sada prije kad ovakve naslove izlaze od tebi, je li to tebi poremeti neku dnevnu rutinu? Ljudi gledaju drugačije. Da li onda znaš kao kad te vidi evo je ova što traži para od osiguranja? Pa ne, pa narod zna. Stvarno narod zna istinu. Mislim, sigurno da se sve to ne može ugoditi, da je to, to bi bila unapred izgubljena bitka sa vetrenjačama, ali mislim da je narod apsolutno svestan svega i da jasno vidi ko tu šta kako. Dobro. I ono što sam, da, što sam primetila i to je isto između ostalog ono što sam rekla, jedva čekam da Darko vidi koliko je voljen, je to koliko je ljudi mene i na ulici zaustavljalo i gde god da, da me sretnu i palimo sveće za njega, molimo se za njega, šaljemo mu energiju i to je ono što je u stvari i najbitnije u celoj ovoj priči. Kako da svi žele dobro. Kako se njegova devojka drži u ovoj situaciji? Mislim, tebi je eto, delikatna situacija, ali evo, objasnila si i tvoj odnos prema njoj, ona je ipak i... Pa, mislim, ja nju ne poznajem, zaista ne znam kakva je u nekoj drugoj situaciji. Ona je mlada, slatka i ja želim da zaista on kada izađe iz te bolnice bude najbolji suprug, sutra otac i da, da nastavi svoj život u jednom lepom pravcu koji on zaista zaslužuje. Kako misliš da će se odvijati u ovom trenutku? Znam, sad neki naredni period, evo, verujemo da će onda se oporavi, ali da će kažem, stvarno svakih ima naslova. Da li ti očekuješ da... S ovog aspekta se može sve relativno brzo vratiti, relativno brzo, ili će možda ostati neke posljedice ili... Ja sam uvek njega videla na jednom mnogo visokom nivou i ja se ne mirim sa tim da je on ovde gde je. Mislim da tu mu apsolutno nije mesto i to nije smelo da se dogodi. I to je nešto što ću sigurno biti tu i da mu pomognem sutra da... koliko mogu i koliko on želi, naravno, da on bude tamo gde mu je mesto. A da li je ovo sve njemu opomena da realno mora da promeni način života? Jer evo, mi se sad pričamo o nekim stvarima koje su, evo, ja ne volim isto pričati kad budu zvaniče, ali da je i vozio bez dozvole i pitanje ispravnosti samog automobila, da li je imao opijata u sebi, ove ili one vrste, to će sve kad bude zvijati. Mislim, svakakve su priče, ali naravno, ali ipak posao koji se on bavi i način na koji on živi, to je pevanje do kasno, malo spavanja i određena vrsta, znači ono, iscrpljenosti. To je brz stil života, a i kada nije brz, prosto navika postane da se tako živi i to je nešto što ja pričam u svoje ime, ne smatram da je dobro, da svako mora da ima neku svoju mirnu zonu i mirnu luku. Posle ovoga, daj Bože samo da sve bude i sigurna sam da će sve biti onako kako treba i da će on posle ovoga zaista krenuti i postati ono što je njemu zapisano, a to je prosto da bude čovek koji će uveseljavati narod i da i dalje nastave da snima pesme takve koje ljudi vole i da prosto bude broj jedan, zato što ja stvarno smatram da je njemu to tu mesto. Ja veliki aplauz za Darka, podrška, nadam se da će to sve da bude kako treba.